Skijeni lepo sako, ovde je baš toplo. Biće ti još toplije kad popiješ, ajde. Onda popi. Hvala, ja ne pijem. Nemojte vi zbog mene da se uzbuđujete, ne? Kako da se ne uzbuđem? Moram da se uzbuđem. Skini sako lepo. Ajde, skini. Znam, ali kako ću sada bez sako, a sa šeširom? Skinit ću moj šešir. Sako? Opet. Skini sako lepo. Sako? Ne, dole ruke, dole ruke. Ne. Nikako što je... Nemojte kravatu, molim. Ne, možda se. Možda se mogu. Ne, da se raskomutiš. Tako, ne, da se raskomutiš. Kožulicu. Evo neko zvoni. Evo neko zvoni. Kožulicu. A neko zvoni da. Dobro večer. Dobro večer. Ja sam vas Deda Mraz. Dobro večer. Šta žele deci? Izvinite, molim, da li mogu da vam skinem bradu? Može, zašto? Može. A brkove? Mogu i brkove. Može i brkove. A pelerinu? Može i pelerinu. Pelerinu, može. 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 A jak? A jak? Može i jak. Na prstluk? Na prstluk? Može sve, a to sebe ja ću sve da skinem. Može sve. Stavite. Obuci se! Ja sam sebi već obuku. Mažno! I gledala sam i moju dušu, Eleno Kerstin.